Ona dođe i ide redom od ljudi do ljudi i priča da jesi. Dobro. A tebi priča drugu priču. Mislim, ja ne čujem šta vas voje pričate, jer vi večete nešto. Meni, kao tvojoj ženi, se ne sviđa da ti sediš i da šućuriš sa njom. To se meni ne sviđa. Pa dobro, to završeno, to nemoj šta ne da brinješ. Ne sviđa mi se ni da ti je spojen krevet. Kako bre to? Boli me kurac. Složili smo. Izvinjavam se sad, ne smijem da svojim. Slobodno su, ovde, ako ne osješ, ti se budala. Boli me za Pavla i za nju. Prvo, ona je žena koja ima muža i bila je sa njim. Ono, njih dvoje bre raspravljaju njihove priče. Šta tebe boli dupe? Šta te briga i za Pavla i za sve? A ne za Pavla me boli kurac jako. Nego to zato ti kažem, iskuliraš ga bre. Co mi je Ljilju pet puta, to znaš, to sam ti rekao. Ljubavi. I znaš. Ja sve znam, šta ti je? To znaš. Eto. Znači, Peđa ti je, znači, nemoj brate. Ali znaš li šta je najgore? Vi vidite jedno, ovde je skroz drugačije. Ali samo ti trebaš da se distanciraš od jedne osobe, u stvari od dve osobe. Od koje? Od osobe koja leži pored tebe i od osobe koja si dao patike. Dobro. Znači, te dve osobe, ćao. Mogu i ovi stari isto malo da se, ali znači, ne, svi mlade ljudi su s tebe. Ti pričaš, ja sam sam. Ljubavi, pa šta je ako ležeš malo sam ili nešto? Ali stalno su... Hvališ me, brek, teo sam da te čujem, da te vidim. Ali stalno su ljudi mladi oko tebe i svi ti pričaju i ti ne slušaš. Ono veče, da sam mogla... Sinoć, je li to sinoć bilo sa matorom kad je popizdala? Znači, ona prvo ima problem sa srcem, to je naša drugarica, to je naš prijatelj, brate. Ali ne smij, to je pred stolom, ljubavi, odmah skaču svi. Ti znaš, Ljubavi, ti znaš da ti imaš problem da ti neko kaže nešto. Ja sam u šoku da ti mene slušaš uopšte. Ja sam imala 200 verzija šta ću ti pričam. Znači, kunem ti se. Molim te. Znači, molim te. Znači kako si lepo počeo? Ovo ti ne treba. Znam, brate. Kakva je reality ljubav, bre? Boli me kurac, koja je reality? Ali ti ne znaš da veze s vezom nema. Sreće, slušaj me. Slušaj me. Znači, znaš koliko su mi para ponudili da uđem? Ma kurac, nikad ne ulazi, ne mogu te pare da plate, slušaj ovo, te pare ne mogu da plate, nema tih para, imamo pare, ne trebaju nam te pare. Pa ja tebi to pričam, ne trebaju nam pare. Znači baš te briga. I da nemam pare, boli me kurac, ne treba mi ti i ništa. Tako je, znači ti nama svima nedostaješ, bre, ja te gledam preko TV-a, ja 24. Ja crkam, ne znam da li me čuješ, ja ti svaki dan pričam, ne znam šta da kažem. Ljubavi, sve ti čujem, ne mogu da uđu stvari kako si zamislio, stvari ulaze kad sve ulaze. Ne stvari, nešto, brate. Ne može. Nešto, brate. Srećo, ne može, majke mi. Evo, kunem ti se, kako kažeš nešto ja donesem. Kako je Vuk, kako je Lazar, kako su... Dobro su, i Vuk i Lazar, dobro su, kako se zove, svi... Kiza. Kiza je okej, ali svi su ljubavi pod takvim stresom. Ali ni zbog čega, hoću da ti kažem, da nije sve tako... A znaš pod kakvim sam ja stresom? Znam. Pa evo, pogledaj, koliko je ovo. Znači, ne treba nam to. Treba nam, ti, brate, ja bre... ti znaš da mi ne treba. I pritom da mene neko tamo priča o mom braku, o našem braku. Ko bre ima pravo da priča o tebi i meni? Jel' tako? Otišao je predaleko, sprdnja. Nema sprdnje. Nema više Ljubavi, sprdnje. Ljubavi, ne možeš ti, dobro. Ti si oženjen čovek koji je javna ličnost, koji ima određeni broj godina i sve. Imaš bre, 5 godina si već sa mnom. Znači, ti ne možeš tebi da neseš taj luksus. Da, ne možeš da dozvoliš tebi taj luksus. Lepo da si ti. Lepo si mnogo. Bože, nedostaješ mi do jaja. Pa nedostajem ti, a ne možeš da me menjaš. S kim da te menjaš? Ne možeš ti tako da menjaš, sad ti navikao si sa mnom svaki dan i sad ti menjaš to, kao ajde sad malo ja, ajde da... Ne pipam ništa, bre, ja seksualan skroz, bre. Srećo, napolju, držite se za ruke, ti jesi zaljubljen u nju, kako se zove, ne znam šta je, kako beše, ja ne mogu se setim neke tri reči, tipa, goriš, ne znam, neke bre, tebi to treba. Ajte, evo, ja da te pitam. Kurt. I da si rekao, jel treba da ona iznosi to tako, bre? Ne, gledaj, sve je sprdnje. Ma nema sprdnje, ti čim pišeš, nemaš dokaz, to je tvoja reč protiv njenje, a ona se vodi kao da je ona sve vreme pričala istinu. Sad unutra, ako ti kaže slučajno kao, sad ćeš zbog ženica da to, naravno da ćeš zbog ženice. Slušaj ovo, slušaj, sad si mi rekla i ne moraš ti meni da ponavljaš, gledaj, ja bi umro za tebe, pa si ti normalno. Pa znam, i meni je, gledam meni i ne znam ko je ovaj čovjek, ja gledam, ovo nije moj muž. Ne, šta skačeš ti, boli te kurac. Pun mi kurac, skače mi, brate, polusvet neki mi skače. Šta te briga? Brate, znaš ti šta ovdje Ljubavi, ljudi rade? Ti unutra, ljudima... da sediš i da uzmeš, ustaneš s vremena na vreme, prokomentarišeš nešto, družiš se s ovim, ti si bre zanimljiv čovjek, bre. Šta ti ležiš bre na krevetu bre po ceo dan? Ne treniraš ništa, šta ti je? Presto aktiviraj da treniram, se čoveče. Da.
sve sam... Okej, vidim ja da su ti parovi i sve to. Ma ne, boli me kurac, ne treba mi par, brate. Tebi ne treba priča. Ne treba mi, brate. Tebi ne treba realiti priča. Kunem ti se, ne treba mi, veruj mi. Znači, otešlo je predaleko, napravili su priču, zavrteli je ljudi, plasiraju po kući, tap, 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 igraju se, doviđenja. Čoveče, imate stranice. Eto, dok je otešlo. A dobro, to, brate, treba te boli dupe. Znaš ti šta meni ljudi pišu, bre? Znaš ti šta meni pišu? Kažem ti, ljubi, moraš da se samo osvestiš da si ti najomrženija osoba. Znači, strašno. Znači, ikada od 140 komentara ispod tvoje slike, 138 je negativno. Znači, ne treba ti, bre, to ti si, bre, znaš ko si. E, zato sam morala da uđem. Znaš ti da ja nikad ne bi ovde ušla. Nikad, bre, u životu, bre, šta ću ja na televiziji? Eto, da vidi da si najlepša. Eto.